Aljajden priča, budem priča. Ajde, pričaj se. Možda skočiti prve vode, ne izvinjaju. Ajde, zdravo i druge. Čekaj. Ajde, ljubimo te. Ćao. Ćao. Ajde, jao. Ajde, ćao se. Ćao. Maši, papa. Ćao, jao, baš kada meni maže. Papa. Papa. Čekaj, sam, čekaj, čekaj, snimam. Ćao, čao. Ćao. Ćao. Ćao, tebi maše. Ćao. Aj, čao, aj. Čujemo se. Aj, čao. Šta maš? Ćao. Ajde, silazi, idemo da jedemo. Sine, izdrndala mi ovo svetski. Jeleno, dođi. Dođi. Da, da. Zato gledajte da obogatite svoj studentski život što više. Jedeš mi, da. Ako vam se dešava nešto zanimljivo, ti si napričala sad. Mita student iz rts.rs. I ne zaboravite jednu malu kašikicu na sajtu RTS-a da pogledate ovu epizodu. Čekaj, jednu malu kašikicu. Da ostavite neki komentar. Do sledećeg gledanja.